Dobro, evo na kraju. Prvo da vam čestitam na osvojenim titulama. Vladimir Durković, čini mi se da je ovo vaša prva titula u okružnoj ligi. Da. Dragoš je imao i skokove i padove. Vratili ste se u opštinsku ligu, ali ste ipak uspeli da sad osvajanjem prvog mesta se vratite nazad. Pa, ajde da krenemo od vas. Pa ništa, gledamo da ostanemo tu gde smo sad, da ne spadnemo, da nam se više to ne ponovi. I šta je tu? Pokušat ćemo s momcima da damo maksimum. I to je to. Izgleda da se klub organizovao, da vas ima više, da i u rukovodstvu ima više ljudi. Jeste, zamenili smo se dosta ljudi. Došla je, mislim, nova uprava i pokušavamo da sastavimo neki tim da ostanemo tu ligu gde smo sad. Ono što sam vidio i kod vas i kod Durkovića, to je da ima dosta mladih. Veliki problem je po selima što stari igraju. Ovde kod vas ima dosta mladih, to je veoma dobro. Da uključimo što više mlađe, da ipak to je fudbal. Šta kažem? Vi ste i predsednik kluba i igrate. Pa nema, to je tako u ligi. Uspevate. To je Siniša najzvežniji. Pa ja i onda nismo... Kakve su ambicije u okružnoj ligi? Pa cilj je da ostanemo pa sad. Pa posle ga da vidimo. Da vidimo. Da. Dobro, hvala i čestitam. Hvala.